É porque isto são de lá setas. Da boravila da imam ekran. Ne malo da se okrenemo. Ne, ne, dobro. Ja imam običaj da pročitam ovu afirmaciju jednu, razumeš? I onda pričam o tome. Leci komentar. Slažem se. Toliko. Pozdrav moji dragi agenti svetlosti. Dobrodošli u još jedan video o Abrahamovim afirmacijama, znači tumačenje Abrahamovih afirmacija iz knjiga O stvari svoje želje. Ja sam obeležila ovdje jednu afirmaciju koju sam htjela danas da prostudiramo, ali sam otvorila slučajno drugu afirmaciju koja mi se toliko svidjela da ovu ću preskočiti za danas. Kao što vidite, moj specijalni gost. Special. The one and only. Lica naša, koja će mi pomoći da se još više konektujem sa sobom i da ovo što bolje protumačimo. Mada je toliko jednostavna, ali fantastična, kao i sve Abrahamove. Kaže ovako. Da li mi slušaš? Slušam. Evo, ja isto ovo prvi put slušam. Inače, pozdrav da vas pozdravim sve koji gledate ovaj video. Evo, ja ću sada prvi put da čujem o čemu se... Kaže ovako. Vaš fin... Da. Leti kao u vestima. Čitaj, kolega. Pa da, da znaju ljudi da ja ovo prvi put čuvam sad. Ovako. A nisam mi prošla, htjela sam da se zabezekne. Da, ono, toko se zaprepastim. Kažem ovako. Vaš finansijski pad neće uzdići siromašne. Ne možete dovoljno da osiromašite da biste pomogli siromašnima da se obogate. Drugima možete nešto da ponudite samo ako se sami bogatite. Ako želite da budete od pomoći drugima, uklopite se, uskladite se i uključite najbolje što možete. Šta kažeš? Pa, apsolutno. U Abrahamovom stilu. Ljudi najbolje uče iz nečijeg primjera. Znači, najviše naučimo od nekoga koji je nešto već postigao. Tako je. Tako je. Zato ne treba da gledamo... u bogate ljude ili u ljude koji imaju bilo šta što mi nemamo, želimo recimo idealnog partnera, zdravlje, novac, tako. Znači, sve to bogatstvo i zabilje. Nikad ne treba da gledamo u njih ono tipa, jao, prokletnik, jao, ovo, jao, ono. Ne, nego treba da, zavidno, nego treba jednostavno da gledamo šta on to radi, koju on to magiju sprovodi, da i ja tako. Hoću i ja, da i meni bude tako, da se i ja dobro osjećam, ali tako, znači, takvi ljudi treba da nas inspirišu, šta god je. Znači, kao što sam rekla, novac, zdravlje, veza, talent, kreativnost, šta god. Znači, šta god je u pitanju. Sve u čemu su drugi ljudi uspešni, što vidimo, treba da posmatramo kao jednu novu mogućnost za nas, ako mi to poželimo, na primjer, nešto za sebe. Sad se zavisi šta je u pitanju. Dakle, to je nešto, jedna nova mogućnost za nas koja je prosto moguća. A zašto je moguća? Zato što je to neko mogao drugi da ostvari prema tome. Ono što može neko drugi, to mogu i ja, to može Vina, to može svako od vas. I to je to. Samo je pitanje, znači, taj novac ili šta god, to nije, ne znam, neka magija, znaš šta, kako doći do toga? Taj put je samo emocionalni put, ništa drugo. Ništa drugo, znači sve u glavi, misli, to je bukvalno, ali to sad zvuči lako kad mi kažemo, jo, to su samo misli, to su samo misli. Naravno, drugo je reći, ali kada vi uporno radite na nečemu, ne može to da, ne možete omanuti, prosto svako to može. Samo ako je uporan i ako dovoljno puta ponavlja pozitivnu afirmaciju i poklapa sve negativne afirmacije i radi na sebi, znači možete postići sve što želite. Ovo mi je super što kaže, ne možete dovoljno da osiromašite da biste pomogli siromašnjima da se obogate. Znači to je ono što jedna od najvećih strahova vezanih za novac i bogatstvo, to da ono kao mislimo da nema dovoljno novca, da nam neko uzima, da nam oduzima, da svojim ono luksuznim životom krade ono što je naše. To je ono što mi nikad, to je ono kako mi je to super kad Abraham kaže kao, kako ono, jo to je,
to je nešto, bilo je, Jerry je pitao neko pitanje, uglavnom Abraham je rekao kao kad si bolestan, pa kao, to jest kad si zdrav, nikad ono kao ne kažeš, jao, Bože, daj malo da se ja razbolim, da ne kradem drugima zdravlje, kao da i drugi budu zdravi. Da. Ovo je tako dobro. Ja, baš dobro rečeno. Ne mogu sad tačno se setim šta, ali to je bilo, Jerry je pitao pitanje Abrahama i onda je on to rekao. Baš dobro rečeno. Nijedan čovjek ne kaže, ej, univerzume, ja ću sad malo budem bolestan da bi drugi bili zdravi. Da. Ili, na primjer, što Luis kaže, vi ne izađete napolje na terasu, pa ono kao pokušavate da udahnete vazduha što više možete i da ono punite boce ono, sa vazduhom, zato što znate da je to nešto što uvijek imate. E pa isto tako je i sa partnerom, novcem, kreativnošću, poslom, zdravljem, šta god je pitanje. Htjela bih nešto kažem u vezi tog novca. Kada gledam u nekom negativnom smislu ljude koji imaju novac, u suštini šta mi radimo? Mislim, ja sam to negdje onako otkrila pre svega po sebi. Dakle, meni je to negdje bilo opravdanje da ja ni ne krenem sad u neke promjene, jer prosto to je za nekoga, ono, to se tako čovjek rodi, razumeš, ono, sposoban ili je nasledio iz porodice ili šta ja znam već. Da. I onda to koristimo kao neko svoje opravdanje da se mi ne upustimo, da ne izađemo iz te zone komfora, kako ja to ne kažem. Ne daj Bože da te zaboli. Da, i onda, eto, mislim, ne moram ništa da radim, ono, spoljašnje okolnosti. Da. Eto, pa ne mogu ja to i mislim, ono, to je za nekog drugoga, nije za mene i to je to. Svi vrlo lako. Ali još sam nešto htjela, kažem, zvijem se što prekidim. Jako je dobro ispitati sebe uopšte kakva su naša razmišljanja o novcu. Jer znate šta, kroz život mi prihvatimo ovo verovanje, pa ono verovanje, pa ovo, pa ono. Nismo do kraja ni svesni šta sve držimo u svojoj glavi, a što je pitanje novca. Kad sam ja jednom uzela olovku i papir i počela onako iskreno, ali potpuno do koske, do srca, da pišem koje su moja verovanja u vezi novca. Negativna. Ja sam bila preneražena. Šta sve ja nisam verovala. Koja je neka jadnost neka isplivala na površinu. Pa ja zapravo nisam uopšte verovala da jedva da sam dono disala. Do te mere nisam verovala da je novac i bogatstvo i prosperitet i blagostanje svake vrste tu zbog mene, isto tako kao što je zbog vine, zbog bilo koga od vas koji gledate. Znaš, ona je fazom kad, kao, ne raste novac na drveću, raste kao lišće se pravi papir. Svugde je novac, verite. Na početku ja sam išla ulicom i zamišljala kako na svakom koraku vidim novac. Ja vidim novac. Onda sam odjedanput se desilo čudo, pa sam počela tako skoro svaki dan ono da nađem po dinar, po dva, po šta ja znam. Da, zato što mi je univerzum kroz svoju igru pokazivao kako to funkcioniše. Da. Ali polako, korak po korak. Da. Znači, ne možemo za dva dana da postanemo... Ako su veliki otpori, da. Prosto potrebno je vrijeme. E, a pazi sad pored, znači još jedna afirmacija 3-4-1 isto je vezana za to. Kažem, moram zapišem kad je povezan. Kaže, budite zahvalni onima koje možete uzeti za primjer finansijskog blagostanja. Kako biste znali da je blagostanje moguće da vas ne okružuju dokazi blagostanja? Pazi ovo, to je taj kontrast. To je taj kontrast, da nema kontrasta, kako bi mi napredili, kako bi mi želi nešto novo. Mi bismo se ono što kaže u kuće bili bi mrtvi, ono, a smrt ne postoji. Kaže dalje, sve je to deo kontrasta. Da li sam ja Abrahamu uči? Sve je to deo kontrasta. Novac nije izvor sreće, ali nije ni izvor zla. Koliko ćete novca imati zavisi od toga kako razvrstavate energiju. Ako ne želite novac, onda ga ni ne privlačite. Ali kritikovanjem onih koji ga imaju, primoravate sami sebe da ostanete na mestu na kome ni stvari koje želite, kao što su blagostanje, jasnoće i dobrobit, ne mogu da stignu do vas. Znači, stagniraš, bukvalno ono, ne znam, stvarno. Da. Hoću da kažem da kontrasti bilo koje vrste
koji nas okružuju su tu da nas motivišu i inspirišu. I mi ih pogledamo i onda od svega toga čovek oseti privlačnost prema nečemu i to te onda samo, samo te negde inspiriše, mislim, da i ti tako nešto poželiš za, za sebe i da je to prosto moguće jer to postoji u svetu, znači da postoji i za te. I ne samo novac, nego sve, znači šta god, da vidiš nešto što ti je privlačno, nešto što... Da. Bilo što te dotakne, što te inspiriše, što te na bilo koji način pokrene nešto u tebi lepo, jel da li vidiš dvoje zagrljenih na ulici ili vidiš, ne znam, neko lepo telo ili vidiš, pa poželiš da i ti izgledaš bolje ili ne znam, šta god, znači ne, zdravlje, ono, šta god. Pomogne nam negde, ta, ti kontrasti nam pomognu negde da bolje vidimo sebe. Tako je. Šta je to što mi želimo za sebe i gde smo mi to u sebi, u koje tačke. Tako je. I to isto. Kao, na primjer, i razlike među ljudima, ovaj, ti kontrasti među ljudima, dakle, upoznajemo različite ljude. I možemo da volimo različite ljude. Ne moraju ljudi da budu isti kao mi da bi ih mi volili. Da, joj, to je veliko. Baš te različite osobine, ti različiti kontrasti nam pomognu da negde shvatimo u sebi ko smo zapravo mi, da se prosto bolje definišemo ko smo mi kada vidimo, ne znam, ovo koji je, ne znam, ili nam je sličan, ili nam je u kontrastu, ili je u ovome, ili u onome, voli ovo, voli ono, pa što? Misli ovako, onako. I onda mi negde u sebi negde pojasnimo bolje ko smo mi i šta smo. Tako. I šta želimo i gde želimo da idemo, koji je naš put, jel? Tako. Jer ako je nešto ono što nam je ono totalno neprivlačno i šta je znam, negde se bolje u nama definiše to, ovo, brate, ne želim pa nikako. Pa to, kada osjetiš taj bol kontrasta, kada osjetiš tu želju, onda tačno ti se iskristališe šta je ono što bi ja htjela. Šta je ono što, što je meni privilo, šta, ono, šta su moja nek, moji neki standardi koje ja želim da pratim. Ja želim da pratim svoje standarde. Želje prosto, da. Tako da, ovaj, eto, dragi moji radnici svetlosti, ovo je bio kratak video s mojom mama lico. Nadamo se da ste, se inspirisali, pratite nas, znači pratite Lecin YouTube kanal, stavit ću link ovde, ali ima ga i na početnoj strani kanala, pa možete pogledati njene videe, pratite nas na Facebooku, na Google Plusu, na Twitteru, dođite na forum Radnika svetlosti, dođite na sajt, na Facebooku. Dođite na naše predavanja. Na naše predavanja, da, sada u subotu imamo u Jevrijskoj, sad ne znam tašno na pamet, znači dođite na stranicu. Na Facebooku potpuno sam me pripremila. Ja isto. Ove, na stranicu, dođite na sajt, znači radnicasvetlosti.com, kroz događaj. I tu uvek imate informacije sve i koje ćemo teme i koji će biti predavači, šta ćemo obrađivati, o čemu ćemo pričati. Sve, sve što je bitno i vreme, mesto, sve, znači ulaznice, sve piše tamo i možete tamo da pogledate i da proverite i da dođete da se družimo, da se provedemo super. Puno sve pozdravljamo i vidimo se. Ćao! I ja vas isto puno pozdravljam i vidimo se. Ćao!